Poštovanje, prijatelji, evo ponovo mog kratkog obraćanja. Danas je 9. maj 2023. 78 godina nakon završetka Drugog svjetskog rata i kapitulacije fašističke Nemačke. Rusija, to jest bivši Sovjetski savez, danas slavi, a Evropa je slavila 8. Dan pobede, tačnije rečeno, oni ga zovu Dan Evrope. Mislim, da li je to sve u neku ruku, neko injačenje, da li svet nikad ne može da se dogovori o nekih datuma, pa očigledno da ne može. Ne može se da dogovore ni oko toga kad je završen Drugi svetski rat. Evropljani kažu 8. Rusi kažu 9. I jednostavno, posle 78 godina i stvarana je tog novog sveta, opet smo na nekom početku, znate. Opet smo na početku, opet smo na nekom novoj raspodeli sveta, na jednoj strani Rusi i Kinezi, na drugoj strani Evropa i Amerika. Kako će se sve to završiti, mi to ne znamo, ali očigledno kao da je ova zemaljska kugla suviše mala za sve nas. Šta da vam kažem? Da li je to neka večita dominacija, da li jedan hoće uvek da bude hegemon nad drugim, da li je jednostavno to normalno? Kad se raspao Sovjetski savez, mislim, Evropska unija je mogla da prihvati Rusiju i Ukrajinu i sve te zemlje, neke sporazume da uđu u neku proširenu Evropsku uniju, pošto su sve to bila evropske zemlje, pa da naprave neke sporazume, pa trgovina, pa saradnja, pa da idemo svi da budemo zajedno, Evropljani da budemo kao jedno. Međutim, eto, sad se dogovorilo, došlo do toga, do neke nove preraspodele moći, do novog konfrontiranja i sad jednostavno ušli smo u neki začarani krug kome nema kraja. Putin očigledno vuče na svoju stranu, Nemci i Francuzi su se priklonili Amerikancima i njihovoj agendi i jednostavno i jedni i drugi troše pare, resurse u nedogled. Što se tiče nas, Srbije, mi smo tu jadni neko pusto ostrvo koje nije učesnik de facto, ali jednostavno malo priganjamo se Evropskoj uniji, mi smo tu potpisnici tih sporazuma o slobodnoj trgovini s njima, članovi za kandidaturu, večiti tako reći. Šta da vam kažem? Niko od nas ne cvetaju ruže, težak je život običnog čoveka koji živi od plate. Mislim, ja ne znam, evo i Nemci više, gledao sam neku statistiku, kaže Nemac koji je radio 40 godina i ode u penziju, trenutno ima penziju 1400 evra. Što je u nemačkim uslovima života vrlo mizerno, znate. Tako da hoću da vam kažem, Francuzi se bune zbog ove penzione reforme, vidite, non stop izlaze na ulicu, niko ih ne sluša, milion ljudi izađe, ovaj Macron pravi se lud, ko da taj narod ne postoji, dižu te starosne granice za penziju, na kraju ćemo da radimo bukvalno dok ne umremo. Baš kapitaliste briga za nas, obične ljude, što su male plate, što su male penzije, što će da radimo bukvalno do kraja života. A mi svi jadni, pohlepni, borimo se da imamo nešto više, da imamo nešto bolje, da budemo superiorniji. Ušli smo u tu ludu potrošačku trku, tu potrošačku borbu i to nema kraja. I onda dođem nekad i zapitam se, ljudi moji, pa bolje su možda živeli oni robovi u robovlasništvu, makar im i onaj robovlasnik obezbedio besplatnu hranu i besplatni smeštaj, pa su radili tamo dok su živi, pa su u nekom periodu starosti imali neke poštede da ne rade i mogli su da budu a mi smo robovi dok ne umremo. I moramo da se zadužujemo, da uzimamo kuće i stanove na kredite, da se vozimo na kredit i što smo više dužni, to smo više zavisni. Što smo više zavisni, to smo veći robovi nego što su bili robovi u starom Rimu. Šta da vam kažem, mislim, borimo se, jadni, običan, prosječan svet.
gleda, mašta, hoće da putuje, hoće da vozi, ali jednostavno neke stvari kapitalisti ne daju. Sve veći i veći kolač hoće za sebe, a sve manje i manje daju radniku. Jednostavno i taj komunizam jeste bila utopija i sve to stoji da je to bilo pogrešno možda vreme i pogrešan cilj, ali opet je imao neki ideal, makar nekog kolektivnog jedinstva i ravnopravnosti. Dok sad u ovom globalnom kapitalizmu, ako nemaš, onda si svestan da si osuđen na propast. Jer sve se svelo na pare i na moć. Jedno bez drugog ne ide. Znači, ako nisi moćan i bogat, ne možeš ništa da završiš, ne možeš ništa da uspeš. Od kad se rodiš, samo te dve stvari su sad putokazi za ove naše nove generacije. Više niko ne razmišlja o pravdi, o ljubavi, o veri, nego svako gleda o moći i o parama. Tako vam to ide, tako su nam i generacije odrastaju i zato živimo u ovom vremenu kad je sve ludo i šašavo i kad se dešava ovo što se dešava. Šta da vam kažem? Pobeda nad fašizmom je završena 78. godine, ali pobeda pravde očigledno nikako da dođe. Nadam se da će jednog dana to da proslavimo. Da sednemo i da kažemo na današnji dan je pobedila pravda i pravičnost. Jer jednostavno kako da vaspitamo svoju decu, kako da vaspitamo sami sebe, ako ne verujemo u Boga i u pravdu. Puno vas pozdravlja Maks, jako vas volim, budite mi srećni i vidimo se sledeći put. U zdravlje.